već čuli. Godišnja nagrada Fondacije Jugoslovenskog dramskog pozorišta Branka i Mlađe Veselinović za najbolju ulogu u 2015. dodeljena je glumici Nataši Tapušković. Ona je naša gošća ovog jutra. Nataša, čestitamo. Hvala. Nora je dobila nagradu, je li tako? Nora je dobila nagradu. I vi ste rekli na uručenju da je u stvari ta nagrada negde dala novi smisao svemu na vašem umetničkom putu. Je li to poenta svake nagrade? Da još više pogura, da da neki vetar dodat? Da, neka krila, nešto. Prosto bude neka materializacija i potvrda onoga čemu ste vi težili, zašto ste se tokom rada na toj ulozi borili. Tako da je to zaista onako, posebno je ta nagrada specifična i negde možda onako vrlo posebna, pre svega zato što su to dvoje umetnika ostavljaju za sobom takav trag. Oni prosto nisu, shvatili su da se sa njima ne završava sve, te onda žele da nama mlađima koji dolazimo nekako, znajući kako je verovatno i njima bilo, te tako svaki umetnik jednom godišnje u našem pozorištu ima tu čast zaista da bude nosilac. To je ujedno nekako, ta nagrada ima neki vitalitet. Branka je prosto fascinantna sad na dodeli, ona se toliko raduje svakom od nas. Žena koja je među prvima stala na daske Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Jeste, i dan danas je potpuno onako izgara i puna energije i želje da još nešto da, ako je moguće, umetnost. Kad vidite to njeno izgaranje, ali nekako sa osmehom, i kad vas pitam koliko je teško, ajde, možda ne život, ali dobar njegov deo svakako dati pozorištu, šta kažete? Ja se prosto divim. Jel smijete da kažete da je teško? Pa jeste teško, kako ne? Mislim, ima naravno svojih lepota i to je sve, ne bi bila tu. Ali jeste, to je jedan, kako bih rekla, onako impozantno trošenje koje Branka je sad, ne znam ušte kako je postigla da i dalje prosto postoji u takvom jednom svetlu kako ona i dalje emituje. Znači, prosto zaista je fascinantno. Ja bih voljela da i mi, da ove nove generacije prosto imaju tu snagu, tu radost i da možemo to da delimo u publici jako dugo. I ako tome bar malo doprinose nagrade, onda je sve u redu. Da, i onda još bolje. Rekli smo, Nora je dobila nagradu, odnosno vi za ulogu u istoimenoj predstavi. Aplauz zaista mnogo dugo traje posle te predstave, ali to je još uvek tako? Pa jeste, to zavisi dosta, prosto predstava nije uobičajena. Prosto naša publika takav stil igre, pa i sam tekst, nema priliku da vidi jako često. I vi možete na osnovu aplauza i uopšte da tačno procenite ko je došao. Ima raznih prosto ovako. Nekada su malo u šoku, pa pola predstavim treba da krenu da sa nama, da nam odgovaraju, da učestvuju. Nekada je to odmah oduševljenje i tako, ali mi prosto, to je divno da možete sada imati jedan takav, ja mislim, projekat koji na neki način može biti arbitar nekog modernog teatra danas. I samim tekstom i to kako se izvodi. Tako da ja mislim da je naša publika ovom predstavom zaista dobila jedan onako poklon koji će, nadam se, umeti da ceni. Ali vi veliki aplauz ne samo za glumački, nego i za fizički napor koji ulažete tokom predstave. To je poseban deo. Pa jest, mislim, to je nekako, iako bi trebalo da bude to podrazumevajuće, znate, nego mi nekako prilike uvek se iznenadimo zato što gledamo najčešće predstavu u kojima se sedi, govori, malo prošeta i tako dalje. Tako da je ovo bio izazov i za mene, jedna onako, prosto i u ovim godinama nije bi baš bilo tako pomisleno na to je, da, bila kao ja, hoću li moći. Tako da nekako i to vam obnavlja jednu snagu kojom se posvećujete i to je neki znak da možete još. Evo, kad kažete u ovim godinama, naravno, godine su uvek lepe kad su naše, ali se mi nekako svi uvek prvo setimo kad se kaže Nataša Tapušković ili Nataša Šolak, u stvari Lanja na Zvezdi, koju često gledamo i na RTS-u, i Olge Petrović, koju takođe ovih dana gledamo u obnovljenom pozorištu u kući. Gde ste vi najviše vi? Da li su to serije, da li su to filmovi ili je to pozorište? Ili prosto su neke nijanse u pitanju? Pa ja mislim da sve to zajedno. Prosto mislim da mene zaista određuje svaka od tih tačaka koju sam prošla
i Lenjina zvezde, pa onda posle neki drugi filmovi, Moj boravak u pozorištu, nekako je sve to baš onako sklopljeno da bih ja danas bila ovde. Ne znam da li bih, meni to prosto delo je tako daleko, bilo je pre 20 godina Lenjina zvezde i onako ljudi dalje imaju prema tome, što je divno, ali ja sam za 20 godina doživjela još koješta. Još mnogo lajanja na neke druge zvezde. Da, svašta se u meni presložilo, tako da mislim, sad sam tamo negde. Ali je lep taj naš kao publike emotivni odnos. Lep je, kako da ne. On ima prosto zato što je to film koji nosi jednu, zaista jedan pozitivan, radosni, romantični odnos prema stvarnosti. I to je nekako uvek zahvalno, za koje god vreme. Gledali smo vas u Šišanju, gledali smo vas u filmu Život je čudo. Imali nekih najava novih filmskih uloga? Kako stoje stvari kada je o tome reči? Ne, za sada je mirno, tiho, ništa se ne dešava. Evo, izvaćemo možda nešto. Možda nešto bude. Hvala, Nataša. Evo još jednom u ime cijele ekipe čestitke za Hvala i vama. Hvala što ste bili naši.